Ovo je kanal Bakine kuhinje. Dobrodošli. Idemo danas sa jednim slatkišem postom. Biće to posne košnice. A ne znam da sam pravila, da li nisam, a ja mislim da nisam. Pa evo, napravit ćemo jedne posne košnice u jednoj maloj količini da vam pokažem samo postupak. Možete to posle povećavati mere koliko god želite. Za ovaj bakin recept bit će nam potrebno 100 g keksa posnoga, znači posni keksić, 100 g oraha. Zatim ja ću staviti vrlo malo šećera, tu negdje oko 70 g, a vi možete staviti, blago meni, i 200 g. Treba nam kao za košnice, jedna kockica posnoga margarina, to je negdje oko 50 g, malo džema, i treba će nam za podlogu malo ili jedna mala oblatica, da ćemo to istići na koji ćemo šljepnuti. Ovo je naše košnice. Ovako, kad ih više napunimo, onda moramo i to istići, a s ovim ćemo se. I onda zalepiti normalno. To ćemo istići, ništa nije teško. I šlepit ćemo. Znači, zalepit ćemo. Eto, dragi moji, mnogo vas volim, nadam se da i vi volite vašu baku. I idemo sad napraviti čas ove fine, male kolačiće koje su pune oraha. Jako i deca vole, mada se brišu dok trepne. Samlećemo orahe i samlećemo keks. I onda ćemo ubaciti potopljen margarin. Ukoliko bude potrebno, dodat ćemo vrlo malo špinovog šećera. Znači, ako bude potrebno, malo ćemo dodati špinovog šećera. Da na to bude onako jedna tvrđa masa. Idemo, krećemo da to čas. Ja ću dodati i malo nekoliko kapi ruma. Ne mnogo. E sad ćemo da vidimo da će tu još trebati malo. To se sve mora rukom obraditi. Još ćemo malo morati da dodamo. Evo, to će sad biti sasvim dovoljno. Sad će to fino morati rukom da se obradi, da to lijepo upije. Malo bi ja tu dodala i jednu baš otopljenu štanglu čokolade. Ne volim baš da budu mnogo tamne, ali inako srednje. E sad.
teže vadi iz ovoga, zato ću ja, jer sad malo ću sa šećerom, izbjegavam taj šećer, jao, samo šećer, ali dobro. Nisam htjela da ga stavljam. Hoćeš li, devojčice moja, plivačice moja, evo ga. Dobro, ovo moramo da isečemo još, daj, važno je da ga ovaj popunimo. Da kažem, možete sa šećerom. Iako to ja ne radim. Idemo. 1, 2, 3. Ne, evo ga. Dobro. Nećemo ga bosti, samo ćemo ovako staviti malo da se fino zalepi. Znači, ako hoćete da to brže izađe iz kaupa, a vi namažite ovaj, obložite šećerom. Naše košnice su gotove, možete staviti malo čokoladu ukoliko želite, evo ja sam 2-3 samo stavila. A nekoliko ima, znači, u šećeru i ovo ostalo je sve onako kako je bilo. Vidjeli ste, ako želite da malo brže ispada iz onog kalupa, stavite malo šećera i to će sve ići ok. Eto, nadam se da vam se dopada ovaj recept i napravite i sladite se, dragi moji. Naš recept je evo završen, evo ovaj, naše košnice su u posložavniku, posne, fine, samo da se zagrizu. Ako se volite slatko, pa navalite. Napravite i slikajte. I pošaljite mi sličicu. Facebook stranica, Bakina kuhinja, domaći i video recept. Želite svako jutro da dobijete novi domaći recept iz Bakine kuhinje. A vi, ajte molim vas, prijavite se, ništa ne košta, besplatno. Samo se prijavite i sutru ujutru kod skuc Evo Bake. Eto, to bi bilo sve za danas. Nadam se da ste zadovoljni. Hvala što ste se i ovoga puta družili sa bakom. Hvala divnim mojim pčelicama koje pišu svaki dan i lepršaju po kanalu. Bakam se puno zahvaljujem. Nadam se da ste zadovoljni, kažem, i da ćemo se sutra ujutru ponovo družiti. Ljubim vas, ja i Dejka odavde do neba, do zvezda i do Boga. Čujemo se, dragi moji, već sutra ujutru sa nekim novim recima.